Voli Marko da promeni. A voli Marko da ga djera. Voli Marko da ga čaška tamo gdje ne treba. Ajde sad. Ja nisi mogu da produžiš odmah. Ajde. Vidi. Puta 12. Banane. Ovo šljive. Grožđe, šljive. Lubenice. Šljive. Evo. I neće puta ništa. Ne, ništa. A da ga Marko ne čačka, ne bi ni dobili. Puta. Plave. Puta. Puta! Nema puta ništa. Lizalica. Neće ni lizalica. Sad. Vidi, Puta, puta! 11. Puta 50! Idemo, plave! To i kruga lizalica, još neka lizalica, daj još 2 lizalice. Daj lizalice. Odlično. Odlično, ide Nerka. Idemo. Udrimo sam. Da ga Marko ne čačka. Da ga Marko ne čačka, a? Evo ga, Dele, ne znam šta pisaš. Dobre, dobre. Šta si teo 3-1? Pa, si rekao na 3. To je to, gasimo live. Mare se rade kad ne da ga mu kupiš čupačuzu, brate. A kako bi ti, brate, kako bi ti išao u ovom trenutku, ajde. Oj, bože. Ajde? Ajde. Ajde? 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 Ja. Bilo bi puno 2 put za redom. Ajde, možeš. A hoćeš 2 put za redom. Ajde 2 put za redom. Neće. Pa dobro, daj malo pre. Ja se radim kad gledam tebe, kao da sam ja dobio. Znači Mišo je skočio sam. Pa ti par puta pa nisi toliko narušio, brate, nikad se nije desilo. Što vam ne može? Ajde, bananice, plave. Ajde, plave. Lubenice. Ne, bila plave. 2 ljubičaste još. To je. Evo su. Ajde. Ajde. I sad, puta. Puta. Dobre, puta još. Još. Odlično, odlično. Ali gledaj srca. Pa nema baš, 6 srca. otiši dole. Ali ti se sve se... Idemo iz 1000 na balancu večeras, a? Šta imamo, Peca? X? Nije X1000, da X1000. Marko ga čačka.